Miloše, drago mi je što sam te upoznao. Mi ćemo na ti. Tvog oca znam dugo. Ovde dolazim u kardiomediku. Dragan me vratio, da tako kažem, na onaj kolosek koji mi je potreban da mogu da živim i radim. Ja sam novinar, imam 72 godine, imao sam neki pritisak i zahvaljujući Draganu Vjalkoviću, čije ime i prezime kad se pomene ljudi ustanu i poštuju. Ja sa Draganom razgovarao o tebi i on je ponosan na tebe, završio si sve ono što je bilo potrebno da se završi. Sad si, tvoje zvanje je kako? Ja sam internista, akademski specijalista iz kardiologije. Samo glasnije priča, molim. Akademski specijalista iz kardiologije, što je ranije bilo zvanje magistar kardiologije. Ovde su obezbeđeni svi uslovi. Ja bih rekao ono popularno, napravljen je teren da možeš da radiš, da možeš da igraš. Ti si treće koleno čuvene porodice, familije Mijalković, i naravno mi Piroćanci smo ponosni na vas, a ti preuzimaš, da tako kažem, tu neku, nastavljaš tu neku istoriju vašeg grada. Ono što me interesuje, a to je ova korona i koliko je ta bolest, ta pošast opasna kad je u pitanju kardiovaskularni sistem. Kako se vi, internisti, vi ovde pacijenti dolaze različiti, kako se borite i kakve teorije? Mnogo toga se menjalo u teoriji, to je nepoznata bolest, ali kako to sad, kakav je pristup tvoj kao mladog, savremenog lekara? Pa ovako, mi se prvo trudimo da obezbedimo sve mere zaštite u vezi, znači, pacijenata, da poštujemo sve mere zaštite koje su propisane sada u ovom periodu epidemije. Korona je nova bolest, jedno multisistemsko kompleksno oboljenje koje, pored pluća, zahvata i druge organe, može da zahvati srce, mozak, bubrege, perifernu cirkulaciju i tako dalje. Kao novo oboljenje nama pristižu stalno podaci kako se trenutno kreće situacija, kako bolest napreduje u vezi kliničke slike i njenih manifestacija, što mi redovno pratimo, i ljudi koji su preživeli koronu i koji i dalje imaju neke tegobe, u smislu tegoba u grudima, nelagodnosti ili zamaranja, otežanog disanja, potrebno je da se jave kod kardiologa i da se uradi ultrazvuk srca, gde možemo videti da li je korona ostavila posledice na srčanom mišiću, što je moguće, kao i druga virusna oboljenja. Tačnije, i nakon drugih virusnih oboljenja mi ponekad pronalazimo posledice na srcu. U početku je, ajde tako da kažem, svetsko zdravstvo vlutalo. Naše je takođe tražilo modele, moduse kako da se bori. Evo, uskoro će godina dana od kako nas je korona napala. Interesuje me po saznanjima, u kojoj meri ste onako generalno napredovali i da li su sad ljudi, zahvaljujući baš tome, kada je u pitanju srpsko zdravstvo, ipak nekako bezbedniji? Da li mogu da se plaše, uslovno rečeno, manje nego ranije kada je u pitanju bolest? Pa, bolest je kod nas krenula, znači, negde na proleće, oko marta meseca, kada su prvi slučajevi zabeleženi, i tada je veliki broj bolesnika bio lečen od ovog oboljenja, tako da sada u ovom periodu, posle nekih, znači, 6 meseci i više, ipak postoje neka klinička iskustva, tako da je ipak bolja situacija nego na početku. Ima više znanja pristižu i sa strane, tako da mi sada znamo više o ovom oboljenju. Ja ponešto znam, čitam, naravno, pokušavajući da se branim. Korona napada različite organe na različite načine. Organe o kojima vi brinete, ako mogu tako da kažem, koliko su ugroženi i na koji način ih treba štititi, odnosno na koji način ih vi
štitite, a na koji način kardiovaskularni bolesnici to treba da rade? Pa ovako, znači, pošto korona dovodi do podsticaja koagulacije, stvaranja mikroembolusa, odnosno koaguluma, sa mogućnošću različitih manifestacija u smislu embolije pluća, infarkta, miokarda, moždanog udara i tako dalje, potrebno je da pacijenti koji su na antikoagulantnoj terapiji, znači redovno nastave da uzimaju svoje antikoagulantne lekove i po mogućstvu, ukoliko to njihova situacija dozvoljava, da pređu na nove antikoagulantne lekove koji ne zahtevaju odlazak u transfuziološku službu i određivanje INR-a, jer se ispostavilo da su ovi pacijenti u ovom periodu bezbedniji, znači to su lekovi koji zahtevaju određivanje krvne slike laboratorije na 6 meseci do godinu dana u zavisnosti od pacijenta i funkcije njegovih ostalih organa. Do ovog trenutka, tačnije sada, postoje mišljenja da je aspirin nešto što u primarnoj prevenciji kod određenih bolesnika koji su na većem riziku nije loše da se uzima aspirin u primarnoj prevenciji, znači tamo transfuziološku službu i određivanje INR-a, jer se ispostavilo da su ovi pacijenti u ovom periodu bezbedniji, znači to su lekovi koji zahtevaju određivanje krvne slike laboratorije na 6 meseci do godinu dana u zavisnosti od pacijenta i funkcije njegovih ostalih organa. Do ovog trenutka, tačnije sada, postoje mišljenja da je aspirin nešto što u primarnoj prevenciji kod određenih bolesnika koji su na većem riziku nije loše da se uzima aspirin u primarnoj prevenciji, znači ta manja doza 100 mg, ali opet naglašavam da je to su na osnovu prikupljenih podataka, to su sadašnji stavovi koji su potencijalno, koji se mogu promeniti potencijalno u narednom periodu, ali za sada je to ono što treba. Ova saznanja sada u kojoj meri, ako se blagovremeno reaguje, mogu da tako kažem najgrublje spasu život čoveka? Pa jeste, znači najbitnije je prve tegobe koje osetite, znači da su one nespecifične, da odudaraju od nekih ranijih tegoba koje ste imali i koje se održavaju. Potrebno je da se javite na pregled, znači u smislu bola u grudima, otežanog disanja, nedostatka vazduha, zamaranja, bilo koja tegoba, znači koja traje duže. I šta znači to duže? 1, 4, 5, 10, 12, 14 dana? Duže bi značilo, znači, nekoliko, 2-3 dana. 2-3 dana, znači čak do nedelju dana, bilo koja tegoba, znači nespecifična, koja se javi, potrebno je da se... Od trenutka kada osetite neku neprijatnost, koliko to dana treba da prođe uslovno iz prakse da korona... Pa pazite, znači tegoba... Ako se tako može da gleda. Da, tegobe u smislu, znači, koje su povezane sa otežanim disanjem, nedostatak vazduha ili ako dođe čak i do gušenja, znači potrebno je da se javite što pre na pregled, ali neke tegobe nespecifične u smislu neobjašnjivog zamora, gde pritom vi normalno funkcionišete, ne povećavate svoju fizičku aktivnost, tegobe u smislu nekih ponavljanih glavobolja, malaksalosti, gde vi čak i nemate povišenu temperaturu, ukoliko su prisutne u periodu od 5-6 nedelju dana, potrebno je i tada da se javite na pregled, da u pozadini se... Da li se primećuje neke promene na srcu, pritisak i to, da li utiče na to, s obzirom da napada krv? Napada krv, ali u smislu poremećaja koagulacije, znači gde sada, ukoliko se ispolji oboljenje usled poremećaja koagulacije, ukoliko dođe do kliničke manifestacije, onda može pritisak da poraste, ali ne direktno. Da li to znači da srce za sada se odupire, da tako kažem, od tih, pa ajde, karakteristika korona? Znate kako, srce se ne odupire, zabeleženi su, znači, slučajevi, to ide u zavisnosti od toga kakvo je stanje bilo srčanog mišića kod pacijenta
pre nego što je oboleo od korone. Ono što je najbitnije kada je početo sa lečenjem, sa sprovođenjem terapije specifične za COVID-19. Ako čovjek uzima terapiju za srce, za pritisak, koliko sa te strane je dovoljno jak da se odupre? Ono što je jako važno da terapiju koju je uzimao ranije za pritisak, pacijenti koji su ranije lečeni, znači srčani bolesnici, treba da nastavi sa istom terapijom, ne treba menjati terapiju, prekidati, tako samo treba obratiti pažnju, znači, na neke novo nastale tegobe, to ukoliko je njihovo stanje stabilno što se tiče kardiovaskularnog sistema. U ovom trenutku upotrebit ću jedan izraz koji nije popularan, ali osjeća se određeni haos ili jednako strah kod ljudi. Neko osjeti neku promenu u organizmu, peče ga grlo, odmah svi strahuju da je COVID ili, ne znam, bilo koji element, zabole ga ramena. E sad, ta trijaža, na koji način to treba razumeti ili šta je sigurno da je COVID bez obzira na ove? Teško reći, ali evo, pitam vas. Znate kako, bilo koja... Miris, da li je to... Pomenuli, jeste. Znači, bilo koja tegoba koju ste spomenuli, treba ostati pribran, treba probati simptomatskom terapijom. Znači, kod kuće, da prvo pokušate da vidite da li će ta tegoba proći. Šta da uzima tad? Čajeve, tople, šta? Paracetamol. Koji se može uzeti ukoliko imate bilo kakve, znači, bolove, kao što ste naveli u ruci ili glavovi, znači paracetamol je siguran. Znači, ono što je, ako se tegobe ponavljaju, ako se pojačavaju, onda je potrebno javiti